Video sam. Video sam sliku na kojoj mirišeš užu, uživaš u mirisu mladosti i sreće, a ja uživam u tvom pogledu i sjaju oka miloga. Obrazi rumeni kao zrela jabuka, pogledi umiljati kao mače, a usne sočne i vape za strašću. Sunce obasja nad tvojom kosnom krasnom, a vetar je hladni, nosi ka meni. Osmisli su tvoji kao opojna supstanca ljubavi. Kao strast na jadranu burnome, znam, voleću te. Polako pomračina iz ugla mog nestaje. Svetlo od tebe toliko sija vrelinom plamena Feniksa. Toliko jako sija da moje omrzlo i hladno srce postaje lepršavi leptir. O lepotice krasna, daruj mi svoje srce nežno, ručice blede i poljupce vrele. Za mene stvorena. Sa tobom je sve posebno, a bez tebe mi nije sve na mestu. I uglavnom napravim koju grešku. A to je sve zbog toga što te volim, jer te želim, željan svakog trenutka tog plamenog zagrljaja. I tvoje usne su ko lek na rani, i zbog tebe sve loše sklonim po strani. Ta oka plava dva, te meke i sočne usne, kad dotaknu me, usreće me. Strasti se bude kao rano proleće iz duboke zime. Onda shvatim da ne želim da te izgubim, jer bilo koji slatki špojo posle tebe, bit će gorčiji od pelina, a sa tobom i pelin je sladak. Za tobom bi po vatri, ledu, vodi i travi jurio i na kraju strasno ljubio. Uživam u milovanju naših pogleda, koji kad crna u šumi traži svog jelena. Volim te svojom dušom celom, to znaj, i svaki naredni zagrljaj je neprocenljiv kao raj. Vrte se strasti, misli razne, odjednom inspiracija pljusne, ko kiša na Jadranu. Na papiru ove reči, samo vezu se ko ćilim od svile. U trenu, za mene svet stane, nova misa nastane. Ako je ne napišem, misli daleko odlepršaju, vredne iskane reči i ko zna kako bi to čudo bilo. Za tu trenutku strasti, misli se pletu ko paukova mreža, te moćne kombinacije reči ja na papiru izvezem. Da sam neke stvari znao, da sam odlučniji i jači bio, ne bih košmare snio. U duboku tamu zapao i od tebe se klonio. Da sam znao da ljubiš tako strasno, poljubio bih te i da đavo jesi. Ali ovaj gadan svet zabraniše mom srcu da te voli. Možda je to zato što sam istkan od grehova dvoje mladih ljudi koji su me stvorili. Greh me prati u svaku moju stopu. Grehom se pokrijem, sa grehom se budim i grešnim očima te gledam. I zapravo ne znam šta jesam, ali jedno znam da grešan sam. Moja nisi, al anđeo jesi, a ja nisam đavo, već samo odslužujem kaznu u paklu. Ne vrede mi 1000 dijamanta iz mora snova ubranih. Kad lađa udari santa leda, poraza mi svega. Jer to je prepreka posle uspeha, posle napornog treninga, hrabrih poteza. Neko kad tad stane ti na put. Ja hrabar jesam, ponekad besan, ali jači sam. Kad san java je, tad život strava je. Povredi telo i krv će brzo poteći, prateći bol. E vremenom svaki bol nestane. Ako koristiš lek, proći će još brže. Ali ništa nije opasno kao ranjeno srce, jer to je najteže izleći. Za razliku od povrede tela, nema konkretnog leka za ranjeno srce. Postoji jedan poseban lek, a to je ljubav pružena od neke izrazito drage osobe. Ljubav je želja srca da služi nekome ko ti je bitan, da pazi za njega, da brine za njega, učestvuje u njegove sreći, umanji tugu. Nebo stoji za vaš um, a zemlja za vaše telo. Ako su nebeski kvaliteti ono što tražite,
steknite mudrost da biste uzdigli um. Ako su zemaljski kvaliteti ono što tražite, steknite fizičku snagu da biste uzdigli fizičku moć. Kada su nebo i zemlja u harmoniji, neminovan je sklad rada uma i tela. Dobije se najjače oružje tokom borbe. Svaka teška prepreka postaje laka, jer tada opasan put postaje večiti put pravde. Poigravaj se sa rečima, ko talasi sa zvezdama i kamenčićima što ih razbacuje, talasi burnog okeana. Ko duga po nebu, što bojama nebo krase, da strast bude jača, melodija spasa, da svaki deo tela pokrene se u minutu sa tonovima sreće, gore, dole, levo, desno, uz melodiju, sliku, pesmu, rodit će se novo delo, sve se na magičnoj inspiraciji svelo. Ako je ikada iko vešti reči protumačio, emocijama mudro smislio, u sebi glasno zborio, to beše ranjeno srce reče, bolje voleti pa izgubiti, grešku uviditi, sebe ojačati, nego nikad ne znati za ljubav. Život je kao igra šaha na tabli sudbine, gde sudbina određuje koja ćeš figura biti. Ti ćeš da oblikuješ svoju igru i boriš se za nju, pa čak te drugi smatrali pijunom. Ne dozvoli da igraš, izgubiš u svojoj igri, čak i kao pijun ti možeš dati šahmat. Kada si gost đavolu, vidiš sve najljepše. Tada đavo fin ispod uspješne maske dobrote. Kada se jednom useliš kod đavola u jazbinu, tada vidiš ono što pre nisi mogao. Tvoj život visi o koncu, jer đavo skinuje masku. Pusti neprijatelja, neka misli da je pobedio, jer kada se najmanje nada, tad mu je gard bez garda. Navešću ga da upadne u klopku, jer na mom polju ja povlačim prvi i posljednji potez. Shvatanje samostalnog identiteta otkriva se kada shvaćiš koji je tvoj san i zbog čega živiš. Radi ono što voliš i živi za to, jer u tome jedino možeš biti dobar. Poraz nije fatalan kraj. Poraz ti samo ukazuje na greške koje si imao i da te greške ispraviš. Onda zapravo shvatiš da je životna igra tek krenula i bit će još mnogo grešaka, ali to i jeste život. Koliko god imaš besa u sebi, kad tad pečat će pući. Bes će se osloboditi kao pupoljak cveta. Ostaće samo lepi cvet, a taj cvet je u stvari susret pravde, pravih odluka i stavova. Nije lako biti najbolji u nečemu, jer se od tebe tada najviše očekuje. Često si usamljen i postaješ arogantan, gorak kao pelin. Osmeh više nije isti i nije bitno koliko si na početku bio skroman. Ljudi mrze i plaše se onoga što ne poznaju i ne razumeju. Žele nešto nemoguće, postavljate sebi ograničenje, vezujete se za nebitne stvari, a bitne zapostavljate. Napredak je nemoguć u cvetu kriminala, bolesnika i huligana. Imati prijatelje je isto što imati i saveznika tokom borbe. Imati dušmanina je isto što imati i mentora od koga bi pokupio sve taktike, tehnike i poteze. Imati smrtonosnog neprijatelja je u stvari imati rivala života i smrti, koga moraš da pobediš da bi postao bolji. Od loših ljudi i loših komentara jačamo ili slabimo. Sve zavisi od sobstvenih mediokriteta i hrabrosti da se suočimo sa tim situacijama. Od dobrih ljudi i saveta samo čisti u duhu i negde u dubini srži tog dobrog nalazimo podršku da hrabije nastavimo da se borimo. Pritom posjedujemo oružje zvano istrajnost. Ako nemaš svoj stav, nemaš svoj život. Kreiraj svoj život svojim stavovima, jer jedino tada ćeš imati sopstvenu karijeru. Imaćeš uspjeha i puno životnih ostvarenja. Pravit ćeš i velike i male greške,
ali znaćeš da su tvoje i da si uvek rizikovao zbog svojih odluka. I tada tvoj život postaje uzbudljiva priča sa puno anegdota. Da bi ostvario san, moraš da se boriš srcem. Takođe, da bi uspeo i postigao taj cilj, moraš da voliš sebe. Koliko god to bilo teško, jedno moraš da pobediš svoje negativne osjećanja i svoje slabosti. Sledi svoje snove, slušaj svoje srce, fokusiraj svoj um da bi dostigao svoj cilj za koji kažu da je nemoguć. Moguće je sve, kao i neverovatna snaga koja se javlja u besu, tako se javlja i snažna volja zbog velike želje da dostigneš određeni cilj. I spreman si na sve.